Bic, bila dva diktatora i oni jedno drugome kažu, ja ću da vladam, aj kaže, pa i ja. A ovaj jedan tamo iz daleka, vi da vladate. Ako vi bi došli na vlast, sve bi bilo upropašćeno, ne bi bilo ulja i šećera i to. I tako. A ovaj jedan kaže, ja kad bi vladao, ja bi sve penzije povećao i to. Ovaj jedan kaže, a ja kad bi vladao, znači, širila bi se ljubav, ono, svuda. A ovaj kaže, kako je to, vi kad bi vladali, kakav bi to bila ljubav, ona, plaćenička. Ha, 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 ha.